Javno-komunalno preduzeće Dunav obaveštava meštane naselja Kumane da se zabranjuje upotreba vode za piće iz seoskog vodovoda shodno mišljenju o zdravstvenoj bezbednosti Zavoda za javno zdravlje Požarevac zbog toga što nije zdravstveno bezbedna. Zabrana će trajati dok se odgovarajućim rezultatima analiza uzoraka ne dokaže zdravstvena bezbednost vode iz vodovoda i obezbedi stručno mišljenje ovlašćene ustanove da se može koristiti za piće.